Stani. Gde ste ljudi, evo nas u novoj epizodi. Danas ćemo da snimamo Slime Rancher. Još jednom Slime Rancher, pogledao sam video, znam da previše bagujem, tako da... Ajmo da gledamo, znam da previše baguje, ali nama ne baguje, tako da... Ajde, nastavimo, gde smo stali? Dobro, ja sam igrao. I danas ne igram ja, već moja sestra. Nisam primetila da radi kamera. Ili ne radi, nemam pojma. Danas je tu naša moja sestra i ona će da igra Slime Rancher. Dajem ti slušalice. Čekaj, uplela sam se u ovaj. Ja moram da napomenem da ovo ne znam igram. Šta trebam da radim? Ja ne znam ništa. Kako da izađem sad? Šta? Nisam ne vidjela da piše. Imam ovako, ne čujem te najbolje. Ajde. Uzmi malo ideje, potroši 10 njih. Tu, sad na hranu. Krivo? Ne, on jedu meso, on jedu kokoške. Ne, uvela sam ne. Ajde, dva. Ajde. Marko će sad pokupiti plotove zato što mene ubije. Ako ste čuli, Marka rekao da sam smotana. I to jeste. To jeste. Ma, Sonja, šta mu radiš? Pokupi koje plotove. Radi kamera. Čekaj da namestim onda kameru. Da pokažem. Stefane, molim te. Evo ga Stefan. Stefan će nas sad malo napustiti. Siđi dole. I tu je Stefan. Siđi dole. Stefane. Pokupio. Gde je sad? Koliko su ti izbacili? Pa ti pokupio sve. Da. Šta pobegli? Nije. Gde si ga izbacili? Naši prikači. Marko, uzmiš jedan plor. Napolje. Mogu sad idem da izbacim tamo. Evo će. Da. Imaš tabli board. Da, znam da imam. Prvo ću ove. I ništa, ove epizode se radi da moja sestra igrala Slime Rancher. Da. I još jedna sestra koja igra Slime Rancher, se zove Kaća, se zove Kaća. Sestra koja gleda pored se zove Sestra. Ja tehnički zovem Marko, nema To se zna. Samo da kažem, Kaća ne Katarina. A dobro. Nije mi nadba putujem. Pa. Znaš što sam cijela? Ja sam ispljunula ovaj Da. Evo. Neću. Pali vodu. Pa. je u vodu. Znaš koliko ti stojiš na kojnica? Ajde, uskoči vodu. Zašto se zove? Šta će mi farmovi? Ili drugi. Ti pokupila sam plor, vidite? Naš sam. Nije bolje čistalo. Marko, moram te čuti. Ako čujete mjaukanje pozad ili reženje, to se Marko ne mora raditi. Gde sam? Molim Za te. jedan plor ti tamo. Čekaj. Marko. Da, sam uzeo i... Čekaj, ne umiju otimati. Vidiš, pred njemu da tiše. To se spojilo, uzeo sam malo, to nešto jedu meso, to je ogromnog. Kad mu daš carrot, on ne da mu jedan bord, to ti daje i rock portillo. Hrani ga. Eto. Dva porta jednom.
Aj pomašaj još njih, da ga ubacimo još jedan punut. Imaš ja Nemaš mi da jedu. Daj da jedu tabi plort. Inače bio sam... Mogu ja igram te? Inače bio sam... Malo ću ja da nisam. Jedi plort. Da šerpu. Samo? Aha, nemaš. Mogu sad ja. Kajra. Ajde. Jedu oni to. Ja mogu da Pa dijaju. I... mogu. I... druže... Kako se ti zoveš? Gledaj su oni bili tako. Vratno koliko. Ne, verovatno plort. Njep, nisam da plort. Ajde pomašaj tabi slajma i od pink plort. Mogu sad. Ajde skinem slušajte. Dobro. Viš koliko daje taj zlatni? 512. A da smo ga pokupili imali bi. Ali ušao je glupan ubio. Ide malo da stavim stvari. Šta bi bilo? Umreš bi sve stvari. Nema stvari. Gdje brejiš? Pa ne bi ovo. I taj Water tank. Ili power core. Sad. Ne, tank booster. Ne mogu 30 stvari da nosim odjednom. To ćeš. Ja pa sve košta po 350. Evo ti. Ne. Otišao ti je sam dan. Pa... Griš tablu. I znam da se ovo radi kako njihovo kanal. Pa kad je mali ludak, možda da ga izbaciš. Izbaci ga. Dok snimam. Da. Pa ništa se drži za tebe. Malo mi tako malo jasno. Ne. Ti mi vidiš čikado, odmah ga uzmeš. Napravim tabi slajma. Eno ga taj gordo što sam ti rekao, stani. Ne, hoću ja. Marko! Ne, pa shift. Što radi? Njemu treba puno šargarepa ili bilo čega. On jedi sve. Što si bacio? Mogu si da mu daš? Pa ne bi on to pojeo, to je i dalje malo. Pa da, ali daj mu. Treba mu daš puno stvari da bi on zarastao i da bi pukao. Da, znam. I onda dobiješ coinse i to, znaš? A Gledala kako sam sad već. ja da odem gore? Gde je? Mislim treba jetpack za to. Šta je to? Ubi se. Čitane rodne stvari pošto dođi što jedu slajmove i pojedu ih. I pokupi šargarepu, babići će ti. Idi sad na hranu velike. Velike sam rekao. Ti. Pa sam mu da ostavim malo Jedan daj tom što je gladan. Ako su oba gladne daj obim. obim. Eto ti. Eto. Tebi. A, on je isto gladan. Pa jedi. La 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 la. Pa moraš da uđeš unutra bi pokupila. Ajde čekaj. Ajde. Pa tog se smata, ne možeš ne pokupiš. Pa ne mogu. Tu možeš samo skačeš. Da znam. Znaš? Mhm. Radio. Pa kad me... Sad ja ga zavram. Spavam. Nije noć. Nije noć, sam Vanta ga je tako? Došao ga reći. ali trebamo oko 30 šargarepa. Pokupi to, pokupi i ono drugo. I to. I ono drugo. Sanja, ti znaš što još u videu? Ja hoću da ne YouTube. A nemoj. Šta je? Pa ne, ona me ovo radi. Ona mi ovo radi. Au, to boli. Gde su? Voće. Dobro, stani. Neću da stanem. Ne, stani. Dobro, tu ćemo da stanemo, tako da, lep pozdrav i... Ćao. Ćao. Ćao.
Ćao! Bićeš jedan.